diskusija koja će dovesti do toga da mi iskristališemo tačno ono čime ćemo se baviti i način na koji ćemo izražavati je nešto što je nama kao pojedincima jako potrebno i značajno. Moram da kažem da sam jako srećan što smo nastavili praksu dijaloga na samom fakultetu. San svih nas koji predajemo ovde bio je taj dijalog koji onda stvara sadržaj i jedan termin koji je definicija Fakulteta savremenih umetnosti, a to je doživi znanje. Da zapravo to ne bude jedna vrsta monologa koja je oduvek postojala na ovim prostorima, već da pre svega bude dijalog. To je samo prvi događaj u nizu koji ćemo priređivati u galeriji, jer smatramo da je to jako korisno za studente. Jer nije dovoljno to što se po klasama priča, nego je mnogo zgodnije da se tako nađu studenti različitih generacija i da postavljaju pitanja koje su njima prevashodno bitna. Jedna od prednosti ovog fakulteta jeste upravo što je to fakultet na kome zajedno studiraju, odnosno u ovim istim prostorima studiraju i studenti dramskog odseka, likovnog odseka, dizajna i tako dalje. Mislim da je trenutno scena savremene umetnosti poprilično pogodna za jednog mladog čoveka koji želi nešto da uradi. Voleo bih da se nekako svi ovde sastavimo, da razgovaramo o tome kako da delimo iskustva, kako da delimo sadašnja saznanja, praksu koju imamo i tako dalje. Tako da bih voleo da ovo bude mesto susreta svih. Ovaj fakultet mnogo pruža u tom smislu. Otvoreni su za nove stvari, profesori su jednostavno tu da nas podržavaju u onome što mi radimo. Ja sam jako zadovoljna kako je ovo danas prošlo. Tako da se nadam da ćemo se vrlo brzo videti ponovo za narednim okruglim stolom.